Ne shvatam zašto te žene toliko vole. Alko si, ubaljuješ se ribam u gajbu. Neodgovoran si, nemaš para. Tretiraš žene kao stoku. Mislim da je ovo poslednje presud. Sonja Savić. Rođena sam u Čačku, a odrasla sam u Beogradu u porodici intelektualaca. Majka Mikaina bila je sudija, a otac Milovan inženjer. Završila sam osnovnu školu Sveti Sava kao đak generacije. Posle druge godine gimnazije upisala sam glumu. Još u ranom detinjstvu iskazala sam glumački dar, a debitovala sam u filmu Leptirov oblak. Diplomirala sam glumu na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu. Jako rano sam stekla status zvezde domaće kinematografije, zbog ulogama u filmovima Una, Šećerna vodica, Davitelj protiv davitelja, Balkanski špijun i drugi. 30 godina karijere ostavila je značajan trag u jugoslovenskoj kulturi i kinematografiji. Dobitnik sam najvećih umetničkih priznanja. Govorili su da sam ekscentrična ličnost, mada kada sam radila nisam bila takva, pitajte koga hoćete. Nisam bila srećna ni na privatnom planu. Sanjala sam o udaji i deci sa džez muzičarem Vlajkom Lalićem. Imala sam 15 godina kada smo se upoznali. Vlajko se utopio na Jadrenju usled velike oluje. Često sam zamišljala da ću imati porodicu sa Vlajkom koga sam beskrajno volela. Nisam skidala crninu, sebe sam smatrala udovicom. Mnogi su smatrali da sam mlada, neshvaćena i čudna, a ja sam bila srećna kad sam pronašla ljude koji su jednako nesrećni kao ja. Nakon njegove smrti otišla sam u Sloveniju gde sam ostala 10 godina, potom sam se vratila u Srbiju i vratila se filmu, ali ne kao ranije. Da nije bilo Slovenije, ne bih preživela 90. Mnogi su tvrdili da sam tada ušla u probleme koje donosi konzumiranje droge. Svi misle da sam oduvek konzumirala narkotike. Ne, nisam ih konzumirala konstantno, osim u društvu u kojem se droga uzimala uz alkohol. Kanabis je mogao da me pomeri u neke više sfere i otvori me za slavljeničko osjećanje ovog bednog i jadnog sveta. Možda sam u drugoj polovini života i postala to što su želeli. Bol sam tako pobeđivala. Pronašli su me u svom stanu, preminula sam usled prevelike doze nedozvoljenih supstanci. Nemojte koristiti ni drogu ni alkohol. Mnogi moje kolege umrli su za kafanskim stolom, ali niko nije ni spomenuo da su bili teški alkosi. Ovo društvo ne prašta činjenicu da neko može da bude dobar čovek, bez skrivenih namera i lične koristi. Niko ne zna da biser nastaje u ranjenim školjkama, a bol koja ih razdire pretvara ih zapravo u dragulje.